Ja sam se nalazio negde u sredini kolone. Oni su nam došli s leđa. U početku su tražili nemačke marke. A onda kada bi ljudima ponestalo novca, počeli bi da ih brutalno tuku i na kraju bi ih ubili. Halid Bašolji bio je brat moje žene. On je vozio traktor. Naterali su ga da siđe sa traktora, pretukli su ga. U trenutku kada mu je ponestalo novca, brutalno je pretučen, jer se policija nalazila nešto dalje, a i vojska isto tako, pa smo odlučili da siđemo sa traktora i da se sakrijemo. Potražili smo sklonište u potoku. Doktore, možete li da nam kažete na koji način je izgubio život Haki Kerdžalija? Da, on je bio mrtav u tom trenutku kada sam ja iskočio iz prikolice traktora. Skočio sam na njegovo telo jer se njegov traktor nalazio iza mog i tu je bilo i drugih leševa, ali njegov leš sam prepoznao i onda sam jednostavno produžio ulevo prema potoku. Čulo se pucnjava sa svih strana. 2 ili 3 traktora dalje, neko je prišao jednom postarijem bračnom paru. Čovek je rekao na srpskom, hrvatskom: nemojte mi ubiti sina, danas se oženio, a oni su mu odgovorili: zajedno ćemo to da proslavimo. I pred njegovim očima su ga ubili. Nedžip i njegov sin pogubljeni su zajedno sa još 3 osobe. Kako smo se Halil i ja skrivali u žbunju ili smo pokušavali da se sakrijemo kako nas oni ne bi uočili, čuli smo ih kako međusobno razgovaraju. I oni su rekli nešto u smislu da treba pristupiti čišćenju terena. Čuo sam kako jedan oficir referiše, kaže vojsci: očistili smo teren, ali nam je ponestalo goriva i moramo da se vratimo. I tako su i postupili. Okrenuli su vozila na levo krug i vratili se u onom smeru iz kojeg su prvobitno i došli. Kažete da ste zajedno sa Halilom pešice otišli u Gornje Studimlje. Kada ste tamo pristigli, šta ste videli? Gornje Studimlje je gorelo, podizao se dim, jedva da smo mogli da dišemo, celo selo je bilo u plamenu. Čulo se kako zapomaže stoka koja je živa gorela, kako njište konji, kriče druge životinje. To je bio jeziv prizor kada smo videli celo selo u plamenu. Mi smo se kroz sav taj tim probili u jedno područje koje se nalazilo nešto više. Sutradan, 3. maja, vratili smo se da vidimo šta se dogodilo, da li je neko preživeo. Kada smo tamo otišli, usput sam video veliki broj leševa, muškaraca, žena, dece.